Ana toči, Ana služi, za milom srce tuži. Ana toči, Ana služi, za milom srce tuži. Ana toči, Ana služi, a za milom srce tuži. Ana toči, Ana služi, a za milom srce tuži. Prođe tih 10 dana, ona se vrati, ali nesreća i vaške nikad ne idu same. Uvek sparu. Desi se još jedna nesreća. Dođe u tu krčmu jedna glumačka družina. Iz Novog Sada dođe glumačka družina, a to je tako nekad bilo, glumci su nastupali po kafanama. Za razliku od danas. Neka su vremena to. Da, tada su u kafanama nastupali. Dođu ovako, razvuku platno, obuku kostim, izađu i pričaju neku svoju priču, igraju neku predstavu, domaćin im da neki smeštaj, da spavaju, da nešto pojedu, popiju. I onda na kraju predstave prođe ovako šešir i ubace neki cvonja. Imamo šešir. Mi ne primamo cvonjke, samo pepre. Krupne, ako je ne mogu spremati. Proćemo posle. I među